I ka prvo muzika. Ajmo ljudi, treba poći raditi. Ajmo čak, ajde. Treba, ajde. Adio, adio, adio. A? Hier angekommen. A, doša. Ja. A, doša se još jutros. Morgen. E. Mamate. Vidi ovo. To ste, brate, žuj. Žuj. A, vražit je to posao, moj mate. To je puno truda, a slaba korist. Razumiš? Koliko čovjek može dobiti za ovo? Poslušaj ga. Jesi li se umorila, Maja? Nisam, sinko. Lako za umor. Ništa više neće biti isto. Ti si lud. I to bi se dobro.